ćao, danas ćemo pričamo o fenomenu koji se kod nas pojavio preko noći i ono, eksplodirao, a to je vlog. Znači, ono, bukvalno niko živi nije znao šta je vlog, niti su čuli za Ze Franka, niti ono, znači, nemoj pojma šta je vlog, i onda odjednom se pojavio Gastozi i svi kao, vlog. I ono, svi živi prave, od ono, klinaca do staraca, bukvalno ima svega. Međutim, ljudi jako puno brkaju šta je vlog i ono, tako da jako često kažu neke pogrešne stvari, to jest za nekoga da je vlogera nije. Naprimjer, najveća greška, ne samo kod nas, nego i u inostranstvu je da je Ray William Johnson vloger. Znači, ne, on i njegov kanal nema veze sa vlogom, znači, bukvalno ni trunčicu nema vloga. Naravno, jedino na onom drugom kanalu gde vloguje, to je onda vlog. Ali, znači, onaj glavni kanal nema veze sa vlogom. Onda također i za mene kažu kao, o, cijelo je kao, jesi postao vloger, ono, znači ne, znači ja nemam veze sa vlogom. Šta je vlog? Znači, vlog bi bilo, pa najjednostavnije rečeno, update-ovanje ljudi o nekom događaju ili o nečemu. Naprimjer, najčešća stvar koja, o kojoj ljudi vloguju je njihov život, znači ono, ja sad, na primjer, da pričam, ne znam, ja išao sam danas na faks i usput mi se desilo to i to, na faksu mi bilo tako i tako, znači to bi bio vlog. Ili da ja sad, na primjer, pravim neki auto ili šta god i onda ja sad pravim vlog, ono, kako sam sad dodao to, a sutra ću ono, a bolje uraditi ovo, a ne ono i tako, znači to je neki vlog. I sad, znači, kad smo raščistili šta je vlog, znači ja ću dam moje mišljenje o nekim vlogerima našim domaćim, ono kao, koji su poznatiji. Naravno, to je samo moje mišljenje, znači ono, nemojte mi pišete kao, nemaš pojma ono, znači to je moje mišljenje, ako se nekom ne sviđa, šta da mu radim. Znači, stavio sam na stranici ono glasanje za kao najpopularnije, to jest za vloger koji je najbolji, pa idemo od vrha pa na dole, znači od onog koji je dobio najviše glasova do onog koji je najmanje dobio. Pa da krenemo. Znači, na prvom mjestu je Gasto Stories, što nije ni čudo zašto on je prvi je započeo celu ovu stvar oko vlogovanja. E sad, kao prvo, znači šta ja mislim o njemu kao čoveku? Znači, on kao čovjek je dosta pametan, ali njegov vlog, znači njegov kanal uopšte realno nije pametan. Znači, ne može neko da mi kaže da je to dobro i da je poučno, znači nije. Jednostavno, vi nećete ništa pametno tu vidjeti, mislim, šta ćete vidjeti, on kako jede, podriguje, znači, tako da moje lično mišljenje je da nije dobar njegov vlog, mada nije dobar ono što se tiče, ne znam, morala, mislim, ali ono, ovako je dobar, zašto je uspješan. Tako da zbog toga je on dosta pametan, zašto je jednostavno čovjek provalio foru. Recimo, kada bi YouTube bio televizija, Gasto Stories bi bio grand show. Znači, eto, najbolje poređenje. Onda dalje, na sljedećem mjestu je Niksa Zizu, koji ne znam kako se uopšte našao na toj listi, pošto on nije vloger. Ali, ajde, svejedno, kažemo o njemu, znači, šta mislim o njemu, ono, onako, deluje ok, znači, ono, ima dosta stvari, to jest dosta mišljenja koja mi se sviđaju, koja delim s njim, ali užasno mu zameram ono što je napravio na YouTube retardi pa isprozivao sve žive one. Recimo ono, između ostalih Gastoza, znači neko ko se na tako nizak nivo spusti da proziva nekoga, znači ne može da bude poštovan. Znači, recimo Gastoz što je isprozivao onu Natašu, on je to dobro uradio. Ono, kako kažem, ako pametno je isprozivao. Dok recimo onu Stefanu što je isprozivao, to je bilo jako glupo, ono, mislim, jede plazmu i sere o njoj, mislim, ono. Ali opet, znači, ne kažem ništa loše o Gastozu, niti o Niksi, ali ja to jednostavno to im zameram. Onda, na sljedećem mjestu je Krkan. Znači, on također nije vloger, znači, bar na onom glavnom kanalu to nije vlog. I ovako mi, znači, dalo je ono ok lik, ima smisla za humor, ali najsviđa mi se, to jest zamera mu to što možda malo previše kopira Ray William Johnsona, znači ono, možda je malo ipak preterao, ono, ajde da je samo uzeo koncept, pa ajde, ali ono, baš sam video da jako, jako identičnih stvari uradio, ali ajde, dobro, nema veze. Onda idemo dalje, znači, na sljedećem mjestu Dele
Vista i Band Stories. Aj prvo kažemo za Band Stories, znači iskreno njih nisam nikad gledao, tako da ne mogu mnogo komentarišem. Znači jedino što znam o njima je da ih ima dvoje. Eto, to je celo moje znanje o Band Stories. A Vista, znači on je dosta pametan čovjek i dosta realan, ali on sa tom svojom realnošću malo ubija svoje klipove, ono, kako kažem, previše ih zacrni. Znači, ono, kada krene, vi ste debili, vi ste ovo, vi ste ono, mislim, on jeste realan, ja ne mogu kažem da se ne slažem s njim. Ali onda, brate mili, odgledaš njegov klip i onda posle tog klipa imam želju da se ubijem, ono, koliko me baci čovjek u depresiju. Tako da, ono, možda bi malo trebao da bude veseliji, ali dobro, znači, ono, ko sam ja da njemu govorim šta treba da radi, ali tako. Znači, ja često kažem moje mišljenje. Ali, eto, znači, generalno nemam ništa loša o njemu, kažem. Onda dalje, na sljedećem mjestu je, da im samo da li ima još neko s istim brojem, nema, je Yahoo Vlogger. Znači, njega isto nisam puno gledao. Znači, gledao sam pokudno samo dva klipa, tri možda. I onaj klip, ono, da je s onim kravama, ono, one kofe s vodom, ne znam šta je nešto, znam da je nešto bilo kao kravatska, kao ko, da kravi izaberu koji će da pobedi. U sredini je bila je jedna krava, ne dve, da. Ali dobro, nebitno, znači, sve samo moje mišljenje o njemu, znači, ono, nisam nešto pretarano, nisam pretarano ga gledao da bi imao neko jako mišljenje, ali onako, generalno, deluje mi da ima čovjek smisla za humor i deluje mi da je ono totalno okej, okay, tako da nemam ništa loše o njemu da kažem. I zadnje mjesto je, znači, nerešeno između troje ljudi, a to je Senad Begović, Billy Agić i Bobby from the Hood. U stvari ne troje, nego četvoro, znači sve ove što sam rekao i Šone četiri. Znači, ajde da krenemo od Bobby from the Hood je lud. Znači, nisam pretjerano gledao njegove klipove, bukvalno samo dva sam pogledao, ono, kako srolati cigaru i ono nešto što je pričao o računarima, ono, kad je koristio onu konzervu od aftershave-a. Tako da, ono, generalno, opet ne mogu da imam neko jako mišljenje, ali, ako deluje mi da je totalno okej lik i, eto, znači, nemam šta loša o njemu da kažem. Onda Billy Agić, njega nisam uopšte gledao, znači njemu također jedino je to što znam ono kako izgleda i to je to. Onda, Šone 4, čovjek koji je iz istog grada kao i ja, ja mislim da je iz Pančeva, ali ne znam, nebitno. Sve svemu, njemu zamjeram što mnogo proziva ljude, znači on bukvalno svaki njegov vlog je ono da uđe, ne znam ja, po njim ostalim, ja sam njega saznao ono kad je ispozivao gasto za nešto. Tako da, ne znam, malo previše proziva ljuda, ono možda bi trebalo više da se okrene na neke ono teme, nešto da priča, otko znam, znači neću da lupam, nisam ga pretjerano gledao, ali ono što jesam mi se nije svidalo, iskren da budem. Ali ja to opet o njemu kao čovjeku ne mogu ništa loša kažem, zato što ono nikad nisam seo s njim da pričam, da ja znam sigurno kakav je on. I za kraj, Senad Begović, tu ćemo malo da se zaustavimo. Iskreno, mene jako nervira, ne mogu kažem nervira, ali nije mi jasno zašto on ima tako malo glasova. Realno, on je čovjek koga jedino vredi gledati na celom YouTube-u. Znači, još nisam sreo nekog vlogera koji je toliko pametan kao on. Znači, ono, ne kažem sad da je on pametan, da sam njemu šlihtam ili ne znam ja šta. Nego je čovjek realan, znači on priča o realnim stvarima i jako mi se sviđa njegovo mišljenje. Tako da, vi znate da ja nikad nikoga ne reklamiram, ali sad ću morati da napravim izuzetak i da stavim link od njegovog kanala u opisu ovog klipa. Znači, definitivno preporučujem, ako njega gledate, nećete se sigurno pokajati. Njemu su ljudi kao zamerili što je pravio onaj klip ono kad se bućnuo u bazen, ono, usred zime, mislim, ono, kao da je on to radio samo zbog pregleda, mislim, i da jeste, opet, znači, ne postoji youtuber koji se u nekom trenutku nije kurvao za preglede, mislim, ono, ne postoji, može kaže ko šta hoće, ono, pogotovo kao kad naprave neki klip, kao da daju mišljenje o ostalim vlogovima, mislim. Tako da, definitivno ga preporučujem.
E sad, eto, znači to je to u suštini. Ja sad znam da tu ima još 5000 ostalih vlogera koje nisam spomenuo, ali ono, znači ja kad bi pričao s svim vlogerima, to bi trajalo večnost, tako da ono. Znači opet da napomenem, ovo je bilo samo moje mišljenje o njima, znači ja o nikoga od ovih ljudi, znači ni za koga od njih nemam da kažem ništa loše. Znači, zato što jednostavno, ni sa jednim od njim nisam ono, seo da pričam, da ja sad znam sigurno da je on takav uživo. Znači, ja sam dao isključivo moje mišljenje na osnovu njihovih klipova. Šta drugo reći osim, to je to.